E pa, srećna nova godina, a meni srećna prva godišnjica kanala. Prošle godine doneo sam mnogo odluka. Većina dobrih, neke i loše. Počeo sam kanal sa gamingom i realno išao sam linijom lakšeg otpora. Bilo mi je baš teško da izađem iz zone komfora i da zapravo uradim nešto što je za mene bio challenge, a to je da izađem pred kameru. I najlakši način da tome pristupim bio je gaming. Najlakše je sesti i igrati igrice. Ali gaming za mene je realno samo izduvni ventil. Kanal sam nazvao Đuka FPS ne zbog first person shooting, već zapravo zbog FPS, frames per second. Zato što ja zapravo obožavam tehnologiju, volim kamere, to mi ispunjava taj cinematic style vlogovanje, to je ono što je meni zapravo najviše privuklo pažnju. Opsednut sam kamerama i tehnologijom, ali još više sam opsednut porodicom i slobodom. I uvek sam mislio da moram da izaberem samo jedno, ali u ovoj godini sam siguran da ne moram da biram i da mogu da imam sve. Želim vam sve najbolje ove godini, verujte u svoje snove, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!